Jelena Ječanski iz Bečeja bila je najbrža na stazi dugoj 2,5 km tokom Zapadne Morave u Ovčar Banji na 18. Milindanskom plivačkom maratonu. Odmah iza nje plivala je njena sestra Jovana Ječanski, dok je do cilja treća po redu stigla Jasmina Gračanin. U muškoj konkurenciji prvo mesto pripalo je Lazaru Vaniću iz Kruševca, drugo Jasminu Dračaninu iz Novog Pazara, a treće mesto Aleksi Dudukoviću iz Sombora. Ovo mi je četvrti ili peti put već zaredom da sam ovde. Pa utisci su uvek dobri i organizacija onako protekla skroz sve korektno obavljeno. Jedini problem koji nama plivačima predstavlja je to što je voda možda svake godine sve hladnija i hladnija. Bavim se plivanjem kratkih staza do 200 metara, a ovo mi je prvi maraton koji sam probao. Pa čestitam, a kakvi su ti utisci, šta kažeš o maratonu? Pa mogu reći da je zanimljivo, jako, neobično, mnogo je drugačije od bazena i sviđa mi se, nije vaše. Dok su u maratonskoj trci učestvovali mahom profesionalni plivači, ima i onih koji su se oprobali u trci zadovoljstva od 500 metara, takozvana Borivojeva tabla. Milan i Đurđe redovno plivaju ovu trku uživajući u druženju i lepoti ambijenta Ilindanskog maratona. Učestvovao sam i ranije uglavnom na trkama zadovoljstva, dva puta sam učestvovao na maratonima. Ove godine nisam imao mnogo prilike da se spremam, pošto se inače spremam samo ovde na Moravi, pa sam se odlučio za ovu manju trku, ali svakako je bilo uživanje. Hvala Bogu da sam imao i za toliko snage da učestvujem sa profesionalnim i rekreativnim plivačima koji su stvarno fenomenalni i došli iz Vojvodine, čak i iz drugih naših divnih gradova. Nadam se da će sledeće godine biti još više plivača i voleo bih da bude još veći odaziv naših Čačana. Plivačko takmičenje u Ovčar Banji organizuje Čačanski plivački klub, Sportski centar Mladost i Turistička organizacija Čačka uz pokroviteljstvo grada. Maraton je u kalendaru Saveza za daljinsko plivanje Srbije i Srbija Open Kupa i ima regionalni karakter. Dugogodišnjom dobrom organizacijom maraton je ušao u kalendar Saveza za daljinsko plivanje Srbije i Srbija Open Kupa. Boduje se za Srbija Open Kup i tako da svi naši kvalitetni plivači moraju proći ovaj maraton ukoliko žele da dobiju bodove i na kraju se ti bodovi sabiraju i na taj način se stvara neki njihov rejting. Takmičari su plivali od restorana Dom do manastira Nikolje i nazad do polazne tačke, dok je trka zadovoljstva krenula od vikend naselja Trbovac do doka restorana. Najstari plivač danas imao je 51 godinu, dok je najmlađi bio 10-godišnji dečak.